Ljudi tako smaju, ne Lepo. mogu da ležim. Marija, samo da kažem doviđenja, leži. Što me uvijek ispravljaš, brate? Što si tako? Ja te ne ispravljam, evo sad su mi sise videli. Nisu, ajde dođe ovo. Gitariste samo. I jako su cool, brate, jako su Vidiš super. mi se sise vide u ovoj majici. Pa dobro, nek se vide. Bar ima šta se vidi. Ajde. A volim da pričam. A vidim da voliš, ne mogu stvarno, mislim. A voli... Ćemo se brcamo? Daj, ne, daj. Ništa ljudi, ovdje je da... Pet se čuju. Motherfuckers, Gastos, Trajko, yeah, Divina. La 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 la. Autotune je, brate, prava mama kada se snimim. Uživam pa posle pustim i kuliram. I ne razumem ljude koji mrze tune. Brate, meni je fin i baš mi je cool. I nikada ja ne bih uspeo bez njega, jer autotune je sve što mi treba. Kad pustim ovi hit, ja u kolima na -10. Brate, prozor otvaram. Mislit će ljudi da sam, brate, lud. Samo ću im reći autotune. Sa tunom tako dobro, brate, zvučim. Ako snimaš veresti, tune uključi. Sa njima zvučim zajebano full. Pusti me u kolima i budi cool. Na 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 na. Trajko Gasto zove.